Gospodine Mihajloviću, dobrodošli u Pirot. Prvo to moram da kažem. Vi ste čovjek koji je ovdje bio ocenjen i kao fudbaler i kao čovjek. Ja sam o tome pisao. Preuzeli ste Kopaonik koji je bio u teškoj situaciji i ja sam došao na intervju sa vama i Aleksićem sa jednom dilemom. Ja nisam siguran ko je zadovoljniji od vas dvojice. Pre svega da pozdravim sve i slušalce i gledalce i prijatelje u Pirotu. Malo emotivnosti, ali to je moj. Iskreno da budem, ja sam zadovoljan onim što je moja ekipa prikazala, s obzirom da smo mi počeli pripreme neposredno pred sam početak prvenstva, sa nekih 5-6 treninga, sa 2-3 odigrane utakmice, tako da smo u moru problema smogli snage da dođemo do ovde dokle smo. Ja se nadam kako će prvenstvo odnići, samo da ne bude kasno, da ćemo mi sve bolje i bolje da napravimo ono što smo zamislili, da će Kopaonik da dođe u jednu fazu kad će da bude što kažu kost u grlu svim ekipama. Vidim da ima dosta tu novih mladih igrača, ovo je skoro nov tim. Mi imamo problema, finansijski problema je, gro igrača su napustili klub zbog neizmirenih obaveza iz ranijih godina, tako da smo mi ostali sad sa 5-6-7 igrača koji su 20 godina, 18 godina, tako da to je jedan problem neuigranosti. Ja kažem, to nije opravdanje, kažem ni za današnji poraz, ja pre svega čestitam fudbalerima Radničkog na pobedi, gol je izvanredan, gol koji se ne brani, od srca im želim da budu prvi u ovoj ligi. Propustili su mnogo prilika, kako to objašnjate, tako je bilo i u Svilajncu. Ja ne znam za Svilajnac, ja mogu da vam kažem za moju utakmicu protiv Sloge iz Despotovca, gde smo mi propustili više dvostruko nego danas što je Radnički propustio. Znači, ja mogu da kažem za tu utakmicu. Danas, pa iskren da budem, ja šansu smatram kad je Zicer. Sve ostalo, šutevi sa strane, šutevi iz daljine, to onda zašto postoji golman? Ako treba da primi gol sa 40 metara ili 30 metara. Ja smatram izuzetnim šansama i svoje ekipe i tuđe ekipe kad mi posade celu odbranu, što kažu, na travu dole. To su za mene ziceri, ja nisam vidio danas toliko zicera. Kažem, ja još jednom kažem, u ekipi Kopaonika se usadio sindrom od ranije, čim izađemo iz brusa, da nemamo šta da tražimo na strani. Ja pokušavam sad koliko mogu, pre svega svoje neko ubeđenje, svoje neko shvatanje fudbala, ako mogu da na ove mlade igrače da prenesem, koliko ću da uspijem u tome, bit će teško, ja znam da će biti teško, pre svega što i finansijska situacija i više Kopaonik nije u situaciji da dovede igrače sa strane, jer ne postoji mogućnost izdržavanja, plaćanja i tako. Dok mi razgovaramo, Vojka Navicić očigledno nezadovoljan, će pod navodnicima kažnjavati svoje fudbalere nekim dodatnim treningom, ali to je njegov problem. Hvala vam lepo, ja vam želim uspeh sa Kopaonikom. Hvala, ja još jednom želim pre svega Radnički da se prošete i da bude prvi. Od svih srca poželim.